današnji dan trebalo je da bude prekretnica u pokušajima da se dođe do makar kakvog takvog kompromisa da Srbija dobije nešto što bi moglo da liči na fer izborne uslove. A to se po svemu sudeći neće desiti. Vlast tvrdi da su izborni uslovi idealni, deo opozicije oko stranke Slobode i pravde i DS-a napustio sastanak jer je, kako kažu, sve to velika farsa, mada napomenju da to nema veze sa učešćem na izborima, o čemu će odlučivati naknadno. Neki se još pomalo nadaju. Da li su europosrednici uzalud dolazili sa onakvim papirom? Jasmina Dobrilović. Gust raspored za poslanike Evropskog parlamenta. Zna se, prvo na sastanak kod predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. O čemu su pričali ne znamo. Saopšteno je da su došli da kažu trenutno stanje i rezultate dosadašnjeg učinka u međustranačkom dijalogu. Da poštuje njihov težak rad. Istakao je predsjednik koji ih je uverio da će predizborni proces biti u skladu sa najvišim demokratskim standardima. Čini se odlično, dakle, trebalo bi da znači da će njegova stranka prihvatiti ideje zbog kojih su i došli. Kad su jedni druge pohvalili, gosti iz Evrope su krenuli ka etapi međustranačkog dijaloga. Učesnici iz vlasti rasterećeno, uz kafu i sok. A onda su došli i oni, opozicija koja traži poštene izborne uslove. I svi su seli za sto da iza zatvorenih vrata, bez novinara, pokušaju da naprave nekakav pomak. Jer nije šala, izbori su u aprilu. Čekali su novinari duže od dva sata ispred Palate Srbija kako bi nam se obratili predstavnici međustranačkog dijaloga. Posle 14 časova saznali smo da deo opozicije ne samo da neće ostati na planiranom radnom ručku, već da neće učestvovati u daljim sastancima planiranim tokom dana. I to deo grupacije oko stranke Slobode i pravde. Sporazum koji su dali evropski posrednici ocenili smo kao neprihvatljiv odmah u startu jer ne nudi konkretna rešenja ni mehanizme za sprovođenje bilo čega. Tražili smo da sporazum koji je potpisalo šest organizacija, SSP, Pokret slobodnih građana, Pokret za preokret, Demokratska stranka, Ne davimo Beograd, Zajedno za Srbiju, bude danas na agendi da pričamo o konkretnim rešenjima, da ne gubimo više vreme. Ne misle da vreme gube iz Ne davimo Beograd, iz stranke nekadašnjeg gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića, jer oni nisu napustili dijalog. Đilas objašnjava. Ne možete sa onima koji krše zakon, ne poštuju ga, pregovarati o tome da poštuju zakon. O tome se ošte ne pregovara, o tome se ošte ne diskutuje. Mi smo zato tražili i smatramo da izjašnjavanje ljudi iz Evrope nije stavljanje na jednu od dve strane, što oni ne bi trebalo da rade, nego je samo stav da li je to što mi predlažemo i to što tražimo u duhu evropskih vrednosti. Mi ćemo se za slobodu u Srbiji sami izboriti. Ako neko hoće da pomogne, dobro došao je. Ali ćemo znati kad tu slobodu osvojimo da je samo naša i da nikome ništa ne dugujemo. Ono što mene raduje jeste da je opozicija u ovom prvom delu nastupila dosta jedinstveno i da smo na neki način podvukli naše crvene linije i to je jedino što vam mogu u ovom trenutku reći. Zadovoljan je i predstavnik Socijalističke partije Srbije. Stranke vladajuće koalicije će lako naći zajednički imenitelj. Hajde da opozicija nađe zajednički imenitelj. Na osnovu onoga o čemu ste pričali prethodna dva sata, dakle, na skali od 1 do 10, kako biste vi to ocenili? U kojoj meri je to vama prihvatljivo ili ne? Neke stvari mogu biti prihvatljive, neke ne. Od 1 do 10? Pa ne bih davao nikakvu ocenu. Jel imaju bar prelaznu? Ne bih davao nikakvu ocenu, nisam tu da ocenjujem. Oni koji ocenjuju i vladaju poslali su svoje predstavnike. Tri najčešće viđena naprednjaka koja iz skupštinskih klupa neretko ne biraju reči prilikom obraćanja. Kada kažemo sa dobrom voljom smo pristupili i neka rešenja ponudili, eto to smo tako uradili. Da li postoji bilo šta što je opozicija ponudila da je za vas prihvatljivo? Ne znam samo na šta tačno mislite, pošto danas čini mi se niko nije nudio ništa. O atmosferi i uvredama upućenim Draganu Đilasu Orlić kaže. Nije bilo apsolutno ništa strašno, ništa tragično. Ono što bi trebalo da ne, apsolutno nikakvog vređanja nije bilo. S naše strane, naravno, govorimo o pozicijama naše delegacije i onome što mi izgovaramo. A šta izgovaraju drugi,
u skladu sa pravilima Chatham House-a ne bi trebalo da navodimo mi, a verujem da će se pohvaliti sami. Grubo vređanje Dragana Đilasa lično od strane Vladimira Orlića. Grubo vređanje u sva tri obraćanja. Dakle, oni umjesto da da odgovor na naše predloge, odnosno predlog Evropske unije, vređao Dragana Đilasa baš onako kako to radi na državnim medijima i kako to radi u Narodnoj skupštini. Iz stranke koja je najviše zagovarala bojkot prethodnih i tvrdi da sigurno neće izaći ni na aprilske izbore, ipak ostanak u dijalogu. Do daljeg. Pa ne mislim da smo blizu dogovora, ali isto tako mislim da treba iscrpiti svaku mogućnost i dok god postoji i promil šanse za dogovorom, mi moramo da razgovaramo i da se trudimo da dođemo do dogovora. Danas to ne izgleda da je blizu. Da li će biti nezavisi i ponajmanje zavisi od opozicijnih stranaka. Međustranački dijalog biće nastavljen sutra ujutro, a plan je da na zajedničkoj konferenciji za medije budu saopšteni zaključci i dalji koraci. Da li će noć pred nama nešto promeniti i vratiti za 100 učesnike koji su napustili ovaj dijalog, ostaje da se vidi. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.